majke. Ja hoću pozi da se čujem s mamom. Ja hoću pozi samo da se čujem s mamom, ne znam šta se dešava. Od nove godine, brate, mi mama radi u fabrici garderobe. On su njene jako promijenim, brate. Ona to sve crta radi, brate. I čudno mi, brate, razumeš. Ovi mi nisu poslali ni gaće, ni ništa, brate. To su mi prijatelji, sponsori. Ali su stigle stvari, ali? Ja ne znam šta radi. Ali ja hoću da se čujem s Andrijom, vidite. Nek mi pošalje nešto, ili nešto. Znam da je sve okej, okay, brate. Mama ne boli uvo, ja mogu bez stvari, ali meni taj gest, kad mi to stigne, mi je nekako... Da, naravno da. To i ja kažem. Šta ti kažeš? A ti se ne menjaš. Dobra je pesmica. Ne znam, dobro. A, jest. Kija, bez prdnje, aj. Ti o meni, snimi neku. Snimaš glas.